1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 1, 1, 2. Ja sam Lazy Raps, a.k.a. Kure Babino, a.k.a. Backo Membrana, a.k.a. Leopold Jurgačević, a.k.a. Žile Linoleum, a.k.a. Neša, a vi gledate 1-2. Počeo sam da ih smišljam kad sam krenuo da slušam Kool Kita, onda sam izvalio Mad Liba i imaju 1000 imena, tipa Kool Kid, Dr. Octagon, Dr. Doom, bla bla bla. Vidio da Mad Lib ima neki band koji se zove Yesterday's New Quintet, što u stvari sve on, ali baneš na Wikipediju imaš ono, ovaj svira bas, ovaj svira perkusiju, ono. Izvalio sam da mi je do jaja, brate, zato što mi je interesantno i zato što mogu da bacam neke priče različite iz različitih perspektiva, jer ono, imam brdo toga u glavi, brdo ličnosti, brdo strana ličnosti, razumeš, koje možda i ne bih mogao i smeo da izbacim kao pod jednim imenom. Ne znam, imam tako te likove, na primjer Backo Membrana. Backo Membrana je klasična seljačina, lik koji je svirao po svadbama u tandemu sa Miretom Synthesizerom, to je još jedan lik, razumeš, on je Membrana mikrofon, lik je pevao. Vezuje kosu u repić i prdi podriguje i tuče ženu i boli ga kurac, razumeš. I sad je on, ako hoću da repujem bahato ko debil neki, ja ću repovati ko Backo Membrana, znaš. Imam pesmu na tom EP-u, zove se Volim te. 3 strofe, mislim, čisto ono, sakaćenje i pahaćenje, čega sve ne. Ostali likovi, ne znam, nemam pojma, nisam ih nigde smestio još uvijek, znaš. Prvi tekst pao 2004. Prva ozbiljna pesma neki 2007. I od tada onako polako eksponencijalno na gore. Neki 2009. krenulo sa prvim EP-em, sa Rajkom je tu krenulo onako baš. Dva najbliža ortaka su Freeman, Boss Vex, Ida Dick, Šakali Majki, Tripper, Delcor, DJ BKO, DJ Mrki, Župan i DJ D. Krug ljudi s kojima radim je sve uži i uži. Najzadovoljniji sigurno Thunderprecent zato što je najsvežiji, zato što je najopušteniji i zadovoljan sam pre svega jer smo se tu ono pokazali kao MC-evi, kao beatmakeri, kao mixing inženjeri i sa posljednjim albumom sa Bogosavom i koji je sad kompleksan album, razumeš. I radili smo ga na čudan način, ja u Novom Sadu, on u Nišu dok je živao tamo. I ono, u fazonu smo da taj album treba da se ponovo izdaje na svake 2 godine, da ljudi ga čuju, znaš, ono, iznova, da vidimo kad će zapravo da ga skapiraju. Nismo mi dobili ništa, nismo zaradili ništa konkretno, materijalno. Što se tiče samih pesama i kvaliteta pesama sam prezadovoljan i ono, imamo baš nešto svoje, mislim, aj konkretno i ja i moja ekipa od ovdje iz Leskovca, ali nastupali smo, šta znam, za put, za piće, za hranu i tako dalje, ali sam stekao jako dobrih prijatelja, imam puno ortaka po Srbiji i imam neku fan bazu od par stotina ljudi, razumeš, koji prati to i koji su baš u fazonu, koji se javi i kažu roka iz oki. Nismo zapravo ništa nikad očekivali, samo kupimo pivo i šta god treba i pustimo beat i udri čoveče i svaku svoju priču. Ne bakćemo se nijeko tematike generalno i nijeko takvih stvari, samo pusti čoveče da izađe iz tebe i baci fazone da budu što bolji i da oduševimo jedne drugi, razumiješ. Da ja bacim neku liniju da se on oduševi, da se ne smeje kao a nisi normalan, to je u suštini to. Tako je Thunderprecent isto nastao. Pazi, ja sam upoznao Freemana pre nego što sam došao u Novi Sad. Radio sam neku kompilaciju za Mast i sretam ga na ulici. Cimao sam ga za neke bitove, ono se isprepada čovjek jedan. Cimao sam ga da radimo, izbjegavao me čovjek dugo i kapirao sam da je mislio sam neki reper koji će da motne bitove, znaš i to. Kupio sam mikrofon, bano je, snimili smo traku, Eyeliner. 3, 4, 5 pesama, ajem, gura još. Našli smo ideju za cover, da iscimali Mićki da nam baci strofu. Dosta dobrih beatmakera je tu, smiksali i mognuli da internet. Trebalo bi da krenemo, snimili smo jednu traku negdje u januaru, februaru. To smo izbacili odmah na net, ali nikako da se spojimo, da krenemo, da imamo neki kontinuitet, razumeš. I imamo puno bitova, imamo i volju i želju i imamo i uslove.
Tako da, evo, sad će malo ti vremena uskoro pa trebam da krenem da pišem nešto. Krenuo sam da radim na tom EP-u, bit će tu od gostiju, samo ću tu baciti Freemana i jednu drugaricu koja je krenula da repuje skoro, zove se Kaća Snajper. 3 trake, kapiramo to već do kraja godine. Jeste iz jednog prostog razloga što je to jedina stvar gde niko nije mogao da mi kaže šta mogu da radim, šta mogu da kažem, kako da se ponašam, kako da se postavim. Jer ono, gledajući kroz život, ono, neki generalni put u životu, klinac, ideš u školu, imaš roditelje koji te vaspitavaju, upadneš u društvo, svi ti kažu moraš ovako da bi uspeo nešto, onako da bi uspeo nešto drugo. Ovo mi je bilo nešto gde mogu da se izdrkavam, bukvalno, da radim šta hoću. Znači, dođe neka mi kaže, ovo moraš ovako, neću tako da kažem. Neću, na svoj način. Potrebna je dobra harizma i potrebno je da te boli kurac. Onako rečeno, onako prosto. Šta je potrebno? Potrebno je znanje, potrebno je iskustvo, potrebno je da budeš naslušan i da imaš dobar ukus i da znaš u suštini šta hoćeš. Naravno, na početku uvek ličiš na nekog kad kreneš da repuješ, ali posle već potrebno je naći neki svoj stil i biti zadovoljan time što pričaš. I šta još potrebno, to je u suštini. Veliki shoutout za srpsku hip-hop scenu, samo nastavi da cvetaš. Veliki shoutout za Jug, za Niš, za Leskovac i za sve drugare koji sede tamo i koji se muče, koji tako nešto repuju i tako su skroz unikatni isto kao i ja. Peace out.